Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo salatu od karfiola. Obarimo jednu glavicu karfiola, 3 šargarepe, pa ostavimo da se ohladi. Karfiol razdvojimo na cvetiće i stavljamo u veću činiju. Šargarepu iseckamo na kolutiće i stavljamo preko karfiola. Posolimo, pobiberimo i izmešamo. Posebno sipamo 200 g majoneza, 180 g pavlake i jednu kašičicu senfa. Iscedimo sok od pola limuna i dodamo. Sve lepo promešamo i prelijemo preko karfiola i šargarepe. Pa promešamo i ohladimo. Ako vam se dopa ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!